direction.
Pozdrav drugari. Evo, upravo je u izradi jedan stočić, znači imamo projekat napraviti stočić koji će da bude funkcionalan i da se koristi u samom skloništu. Ideja je da se seče 8 oblica, da se izbuše svrdlom, da se povežu pomoću malih klinova debljine 2 cm i tako da se dobije jedna funkcionalna celina jednog malog predmeta koji će da se zove stočić. Sve bi trebale oblice da budu ovako ogoljene, ali sad neću da se fokusiram na tu jednu stvar. Znači čišćenje mi trenutno nije prioritet. Ono na čemu sad radim jeste bušenje rupa. Ideja je da imam, ovo su nožice. Znači ovo će biti nožice, ovako, sa jednom rupom ovdje i ovo je jedna noseća sa rupom ovdje i ovdje. I tako kad budem tu i tu stavio, na ovu gredu će da se ređaju one male oblice. Ovo ide sasvim ok, brzo. Rupe baš i nisu nešto savršene. Malo sam omašio. Znači ova rupa ide pravo, ova rupa ide malo na dole. Vidjet ćemo da li će to da predstavlja neki problem posle kad budem počeo da sastavljam stočić. Evo ga, klin. Šalim se, nije pravi, ali može da posluži. Čisto za prezentaciju. Evo ako, to ide da to drži to. I sad treba izbušiti još jednu rupu u ovom drvetu ovdje i time sam dobio jednu polovinu stočića. Znači idemo tu izbušiti rupu. Ovo svrdlo radi sasvim dobar posao. Pre nekoliko dana sam ga poručio sa kupujem prodajem, koštalo nekih 250 dinara. Primjećujem odmah da ima jednu veliku manu, a ova metalna šipkica stoji samo sa jedne polovine i ona se skida. Tako da je to prva stvar koju trebam da regulišem kad budem došao kući. Da se ovdje navari jedan prsten, da se kroz taj prsten provuče jedno drvo
i da u stvari mnogo lakši prekret bude. Ovako se malo više mučim, ali nema veze. U principu ovo nije neki veliki projekat, projekat je jako mali, tako da ćemo brzo i da ga završimo i onda ćemo u stvari da na osnovu ovog samog rada vidimo koje su prednosti i mane ovog svrdla. Svrdlo sviđa mi se što je jako dugačko, to znači da možemo da bušimo rupu u velikim balvanima, ali opet mislim da nema potrebe da bude ovoliko dugačko, možda ga čak i skratim na neku ovu dužinu, tako, i da se stvari prsten tu stavlja. Biće lakše za nošenje, morat ću da napravim neku kožnu futrolu za njega, tako da ne želim svaki put da lepim papir i da ga oblepljem selotepom na samom vrhu dole koji je oštar. Evo, znači ide sasvim ok, samo mislim da je malo nepraktično ovako svrdlati sa moje strane. Svrdlo je jako oštro i radi odličan posao. Ovo je bilo odlično da sam ga malo izdubio od ozdo na gore, što mislim da nije tačno. Evo imamo još jedan mali eksperimentalni klin s koji ćemo da provučemo ovako i ovako. Eto ga. I to je jedna strana stočića. Sad ćemo da uradimo isto to sa ova 3 drveta, sa ove 3 oblice i onda idemo lagano dalje. Posle toga pravimo jednu dijagonalu ovdje i jednu dijagonalu ovdje, koje bi također trebali da se probuše svrdlom i onda ćemo da dobijemo dosta ojačanu površinu. Ekstra. Idemo dalje. Pa drugari, ovako, sve rupe su izbušane, znači imamo jedno, drugo, treće, ovo je treće i ovo je četvrto. Ovo su noseći stubovi za stočić, a ovo su ovi pomoći. Znači imamo jedan klin koji se ugura sa jedne strane, evo ga drvo za klinove i sad ćemo samo da provučemo ovo ovako. Opa, ovo već zahteva malo sile. Primenit ću silu. Tako. Savršeno. I treba će mi još jedna nogica. Nogica je... to je nogica. Idemo ovdje. Ovo stoji krivo. Ovo što je krivo, čoveče. Ovo je baš krivo. Tako da ću morati da nađem neku nogicu koja ima rupu od ozdo na gore više svrdlano. Ove su sve ravne. Kako je ovo otišlo ovako, da? Nije u skladu s ovim ovdje. Možda ova. Dobro. Bojim se da ću morati malo da proširim ovu rupu, eto kako je došlo u samom startu do problema. Tako da ću morati ovdje malo da isvrdlam pod drugim uglom. Pod hitno moram da organizujem ovaj gornji deo jer je jako nestabilan ovako, baš je nestabilan. Uopšte nije funkcionalno, a ja ne volim da radim sa disfunkcionalnim, odnosno nefunkcionalnim stvarima. Jer uglavnom sve ono što je nefunkcionalno pravi probleme, troši nepotrebnu energiju i može da dovede i do nerviranja. A ja, pošto po prirodi ne volim da se nerviram, gledam da rešim sve probleme unapred. Tako. Ovo je ogromna rupa, tako da ćemo koristiti ovaj jedan deo koji je dosta širok za ovu polovinu, ovu drugu ćemo gurati ovdje. Mislim da smo rešili ovaj problem.
da ovaj klin zahteva posebnu obradu, da bi sa jedne strane bio dosta tanji i popunio rupu ove normalne, s druge strane tako, a ova strana koja je proširena mora da hvata ovaj mnogo deblji deo i tako će biti dobro. Sad ćemo da vidimo šta smo uradili. Znači ovdje smo proširili, da, bukvalno sve treba da bude mnogo tanje osim sam kraj. Nož je izuzetno oštar i moram da vodim dosta računa da se ne posečem. Da vidiš problemi, ali dobro, nema nerešivog problema. To sam davno pročitao jednu ninja mudrost koja kaže nemoguće ne postoji, postoje samo problemi za čije rešenje nema pravog načina, ali kada se pravi način jednom pronađe, problemi se rešavaju sami od sebe. Tako da, sad ćemo da vidimo da li će problem da se reši sam od sebe. Ne, odlazi u pogrešnom pravcu. To je to. To je to. Bravo, savršeno. Savršen. Čekaj, da ne znamo pogrešno. Kao što jesmo. A sad, da je savršeno, baš i nije, jer ova beži, upredaju se. Vidjet ćemo kako ćemo to da rešimo, upredanje, ali nije ni loše. S obzirom, to je to, malo smo klin napukli, ali nije strašno jer je klin sirov, tako da će to da drži. Tako, to je to. Evo ga. Skroz ravno i funkcionalno. Silu od ozgo će da trpi izuzetno jaku. To je to. Idemo na drugi. Mislim da ćemo sa drugim da imamo manje probleme jer je bolje sečen. I ovo vidite što krivo. Nema veze. To nam je što nam je sad trenutno. Dobro, evo ga, super. Tako. I druga strana. Tadam! Znači imamo jedan i sad imamo ove dve strane. Sad možemo bez problema da odlučimo koja će u stvari veličina stočića da bude. Znači možemo da radimo da bude stočić ovakav, što znači da nam trebaju ove veličine odavde do ovde neke oblice kojima ćemo da povežemo, može da bude i kraći. Ja mislim da ćemo ići na neku ovu dužinu, samo da imamo koja je to, znači da li je to, ići ćemo recimo na dužinu te stare. Znači na ovu dužinu,
i još nekih 7 cm dodatnih. I eto ga. Timber! Jednu i ovu drugu. To je to. Odlično. A i dobro što je suvo drvo. To jest dosta jako, a suvo je. Tako da ćemo njega da iskoristimo. Odlično. Znači, rekli smo, testira i ovako. Prije nego što se vratimo ovom projektu, ja bih volio da vam pokažem jednu malu misteriju koju sam otkrio. Pre neki dan sam došao do baze, bilo je onako neka mala izvidnica da vidim šta se dešava sa bazom, jedna šetnja u prirodu i napravio sam jedan krug u potrazi za nekim pečurkama koje sad rađaju na brezinom drvetu i našao sam jednu interesantnu pojavu koju nikako ne mogu da objasnim. Znači, tako nešto nikad do sad nisam vidio u šumi, ne nalazi se na nekom mestu koje je toliko pristupačno ljudima da bi oni napravili neku takvu stvar. Tako da idemo sad da vam pokažemo o čemu se radi i da rešimo misteriju. Možda neko od vas ima odgovor na to pitanje. Sliko.
Evo ga to misteriozno drvo. Znači, nalazim se u šumi. Drvo je puklo i oboreno. A sad, imamo nekih detalja koji su jako, jako čudni. Imamo zelenu boju u ovom delu ovde. Imamo zelenu boju u ovom delu ovde. E sad, ta zelena boja se nalazi i na ovoj kori koja je s unutrašnje strane. Znači nije sa spoljašnje strane, to je s unutrašnje strane bilo. Znači imamo koru s unutrašnje strane, što znači da niko nije obeležio ovo drvo. E sad, gde je ovaj? Evo ga. Taj deo je pripadao ovde, znači ovako. Verovatno, malo je više bilo. Možda tako. Da, evo ga, tako. Tačno je to zeleno bilo tu. I evo ga ovde. Znači zeleno s unutrašnje strane imamo neku liniju zelenu. I drvo je puklo baš na tom mestu, na polovini te zelene boje. I interesantno je to što je zelena boja ušla nekih 5 cm unutra. Znači nije samo pri vrhu, ušla i unutra. Znači nekih 7 i nekih 4 ili 5 cm od površine kore na unutra. Sad, moguće da je to neka gljivica ili neka bakterija koja menja strukturu drveta, ja se zaista ne razumem, ali meni je ovo misteriozno. Zašto mi je misteriozno? Zato što je baš na tom mestu drvo puklo i oboreno. Inače, ovo je jako zdravo drvo bilo pre nego što je puklo, a ovo što je puklo mi se čini da je jako sveže. Tako da, eto, vrlo interesantna pojava u sred šume. Znači nije obeleženo zato što je ušlo jako duboko. Drugo, da ga je neko obeležio prethodno, on bi ga sekao, ne bi ga polomio. Mislim, kako je drvo puklo baš na tom mestu i na polovini između toga. Eto, to je to što je meni jako čudno nešto. Evo imamo i ovde neki isto mali deo tog zelenog. Evo ga. Pa vi ako znate šta ovo može da bude, i ako ste upoznati s ovom pojavom, molim vas napišite u komentaru da razjasnimo misteriju. A pošto sam vam pokazao to što sam htio da vam pokažem, to je bilo to. Idemo nazad. Sad vratio sam se u bazu, ali pre nego što nastavim sa stočićem moram da stavim malo drva na vatru, tako da ako ne budem stavljao drva na vatru ugasit će se, to znači da posle neću moći da spremam ni toplene bitke, a ni hranu.
nekako se oštetila čuturica i sad pušta vodu. Šta se ovo desilo? Ja nemam pojma. A ovo čovječe. Kako je ovo sad misterija? Ne razumem. Eto. Nije mi jasno što se ovo desilo. Nevjerovatno. Nije pretrpela nikakav udarac. Jedino što je stojala malo pre blizu vatre, ali vatra nije bila baš toliko jaka. Jeste ona bila topla kad sam je uzeo, ali daleko od toga da je bilo vruće nešto. Nevjerovatno. Ništa. Nova čuturica. Ili ćemo naći način da zakrpimo ovo. Mislim da ima način da se ovo zakrpi. Vezi. Kako piški. Stočić. To je fora. Kad ga zgazim, on promeni ugao. Tako da moram da vodim računa da ne menja ugao, a da zadrži tu. I sad kad se budu naređale ove horizontale, to će već biti funkcionalni stočić. Odlično. Evo već može da se stavi neke stvari na njega. Tako. Ovako. I ovako. Eto, stočić gotov. Kafa.
Beli luk. Beli luk je antibiotik, sadrži 300 i nešto antibiotika i on je lek. Nije hrana, on ne bi trebalo da se jede svakog dana u velikim količinama, može da nanese veću štetu nego korist. I također beli luk snižava pritisak. A što se tiče crnog luka, znam samo da crni luk podiže pritisak. Ne znam u kojim količinama on može da se jede, tako da u principu ja ne jedem ni beli ni crni luk sirov u nekim količinama velikim, jako retko ga jedem, ali u ovim ovakvim uslovima mi jako prija. Inače, ne znam da li ste znali, ali hrana u ovakvim uslovima ima totalno drugačiji ukus. Ja mislim da je bar jedno 20 puta ukusnija nego što je hrana kad je jedem u kući, u restoranu ili u nekim hedonističkim uslovima. Tako da ovaj pasulj koji sam podgrejao je zaista preukusan. Baš mi prija. Sada je 16:20 i vreme da doručkujem. Završavam večeru, kuvam kafu i bacam se na završavanje stočića. Kada se čovjek nađe u nekoj situaciji preživljavanja, jedna od osnovnih stvari koje možda se jave kao emocionalne reakcije jeste strah. Strah ima više nivoa, to jest 3. Prepoznajemo strah, paniku i užas. Strah se javlja kada vidimo neku opasnost, ali mislimo da tu opasnost možemo da izbegnemo. Panika se javlja kada vidimo neku opasnu situaciju i nismo sigurni da možemo da izbegnemo tu opasnu situaciju. I užas se javlja kada vidimo neku opasnu situaciju, a sigurni smo da ne možemo da izbegnemo. Strah je normalna emocionalna telesna reakcija i njegova uloga je da probudi određene hormonske reakcije u organizmu. Te hormonske reakcije utiču na to da se krv povlači iz isturenih delova tela ako dođe do neke posekotine ili povrede, da ne dođe do krvarenja. Također, ti hormoni nam pomažu da ne osjećamo bol, da možemo da izdržimo mnogo veliki stres u tom momentu, da možemo mnogo brže da trčimo ako ima potrebe da bežimo ili da imamo mnogo više snage kada trebamo da napadnemo, ako trebamo da napadnemo. I to je super što se u stvari dešava, jer logično je, ta hemija nam daje neke pogodnosti u tom trenutku. Problem je ako je to produženo emocionalno stanje, može vrlo lako da prelaste u neke anksioznosti i u neka hronična stanja koja nisu baš poželjna da se dešavaju. Koja naravno, ako traju duže kod osobe, mogu da izazovu neke psihosomatske poremećaje. Strah jeste dobra emocija,
ako nam pomaže da prevaziđemo neku prepreku, ali može da bude jako, jako opasan ako nam odmaže, ako nas zaslepljuje i ako jako dugo traje. Eto, čisto malo psihologije preživljavanja uz kafu. Samo da vidimo šta bi bilo kad bi ovo išlo ovdje, onda bi to išlo tako, ovo ovdje, i onda će biti dovoljno i čvrsto i stabilno i jako. A i naravno ovi gori kad se budu poređali, oni će da drže konstrukciju. Ali ovo je već dosta jako. Evo i oblica. To je otprilike ta dužina neka. Odlično. Ima tu još par stvari koje treba da se reše. Malo se klati ovako. To ću da rešim sa dijagonalama i onda će da odradi taj deo posla da se više ne klati. Ići ćemo jednu dijagonalu odavde do ovde, jednu dijagonalu odavde do tamo. I onda će to biti sasvim dobro. Ali eto ga stočić. Odlično. Ovo je prva stvar u životu da sam ovako napravio. Izgleda očajno, funkcionalnost klimava, ali ja sam prezadovoljan sa prvim parčetom, jer prvi mačići se u vodu bacaju, kako kažu. Sad mi ovaj stočić nećemo da bacimo u vodu, stavit ćemo ga unutar kampa. Imaće neku svrhu sa onim kako da mu priđem. Dobre! To je mnogo sigurnije nego što izgleda. Evo ga, funkcionalni stočić. Besi tiho. Hoće da legaš? Ajde. Bravo. Tako. Mada sad ovdje može lepo da se sedne, da se jede, da se stavi hleba, čaša sa napicima i tako dalje i tako dalje. Tako da već imamo jedan deo namještaja unutar kuće. Ima još nekoliko stvari koje mi se kod njega ne sviđaju. To je ono što ću sljedeći put da doradim, ali za sad naravno i ovo može da se poravna, da bude sve lepo. Tako vidiš. Odlično. Ok, to bi bilo to što se tiče toga. Lagano, kuća postaje kuća. Idemo dalje.